Postoji jedna stvar koja je odgovorna za veliku većinu društveno-političkih problema današnjice, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu. Šta mislite, koja je to stvar? Da li je to socijalizam ili kapitalizam, da li je to globalizam ili nacionalizam, vera ili nevera, feminizam ili patrijarhat, klinčadija ili penzioneri? Ne. U pitanju je botovanje. To neprestano, sve prisutno, sve obuhvatno botovanje. Sad, kad čujete reč botovanje, verovatno ćete pomisliti na neke plaćenike, neke lobiste, neke politikante i druge koji botuju iz ličnog interesa, ali ne pričam samo o njima. Takvih botova je uvek bilo i biće. Oni su manjina i ne predstavljaju veliku opasnost. Međutim, ono što je veliki problem danas je to što postoje mnogi ljudi koji nisu plaćeni za to, a botuju zato što iskreno veruju da je tako ispravno. Sad, možda ćete pomisliti, a kako sam ja to bot ako ja radim nešto što verujem da je ispravno? Pa, ako ste ovo pomislili, možda je to zato što ste prihvatili medijsku definiciju botovanja koja je po mom previše uska. Medijska definicija zvuči nekako ovako. Botovanje je lažno predstavljanje javnog mnjenja, umnožavajući poruke sa određenom agendom. Ovo bi u suštini značilo da su botovi samo oni koji imaju centralnu organizaciju koja upravlja njihovim postupcima. Botovanje jeste jednoumlje, ali ovako centralizovano i kontrolisano jednoumlje predstavlja samo mali doprinos moru đubreta u kome se danas davimo. Ja bih botovanje predefinisao ovako. Botovanje je svako učešće u javnoj raspravi bez cilja da se dođe do istine, nego iz želje da se odbrani određeno stanovište, da se plasira određeni narativ. Kako se ovo radi, pokazat ću nekoliko načina i u opisivanju tih načina koristit ću primer rasprave između titoiste i četnika. Širenje laži, poluistina ili neproverenih informacija. Na primer, titoista tvrdi da su četnici radili za okupatora i kao dokaze navodi svedočenja određenih titoističkih izvora ili izolovane slučajeve četnika i izdajnika. Isto tako, četnik tvrdi da su titoisti radili za ustaše i kao dokaze navode određene četničke dokumente ili izolovane slučajeve partizanskih izdajnika kao dokaz. Ovo je primarni metod botovanja. Međutim, ako ovaj metod botovanja omane, na primer ako kojim slučajem sagovornik da neki autentični dokaz, onda se prelazi na sledeći metod, a to je ignorisanje ili poricanje autentičnih dokaza koji nisu u skladu sa narativom. Na primer, ako vi kažete da su i četnici i partizani maltretirali civile iz političkih razloga, partizan će reći, ne, četnici su to radili, ali mi nikada nismo. Isto tako, četnik će reći, ne, partizani su to radili, ali mi nikada nismo. Međutim, ako vi malo porazgovarate sa starcima iz Bosne, saznaćete da su i jedni i drugi radili sve i svašta iz političkih razloga, kao što je to bio slučaj u maltene svakom ratu u istoriji čovečanstva. Isto tako, ako vi kažete za vreme Tita je porasla pismenost, ali je porastao i javni dug, titoista će vam reći ne, to je četničko-kapitalistička propaganda da je porastao javni dug, ali pismenost definitivno jeste. A sa druge strane četnik će vam reći javni dug je definitivno porastao, ali pismenost je Titova propaganda, Titovo igranje sa brojkama. A vidite, čak i ako ova metoda ne upali, sledi cenzura informacija koje se ne uklapaju u dati narativ, koliko god one bile autentične. Na primer, neko dođe na snimak
nekog titoiste i ostavi mu komentar kako su titoisti ubijali pravoslavne sveštenike. I titoista ga obriše. Ili dođe na YouTube snimak nekog četnika i ostavi mu komentar kako su se četnici povlačili zajedno sa Švabama. I četnik ga obriše. Ovako nešto ne samo da stvara nerealnu sliku kod njegovih sledbenika o tome kakva je zapravo organizacija koju se on priklanja, nego otežava ljudima koji zaista žele da saznaju istinu, da čuju i drugu stranu. Međutim, naravno, ljudi koji žele da saznaju istinu, kad tad će doći do druge strane, kad tad će doći do istine koju su tražili. A onda se prelazi na sledeći korak, a to je diskreditacija suprotne strane. Titoista kaže, šta slušaš njih, oni su sarađivali sa okupatorom. Četnik kaže, šta slušaš njih, oni su oslobađali ustaše. Na ovaj način čak i suva istina može da se zloupotrebi, čak i suva istina može da se iskoristi za manipulaciju. Jedan banalan primer, ako narkoman utrči u zapaljenu zgradu da bi spasao neko dete, da li ćete mu aplaudirati zbog toga ili ćete baš tada naći za shodno da pomenete da je u pitanju narkoman? Vidite, ako baš tada pomenete da je u pitanju narkoman, to bi bio neki vid botovanja. To biste uradili samo ako niste normalni ili ako imate nešto lično protiv tog čoveka ili nekog stava koji taj čovek zastupa. Takav primer smo recimo videli u Crnoj Gori za vreme litija, kada su određeni javni službenici odbili poslušnost, kada su odbili da biju narod, oni su odmah uzdignuti od strane naroda kao heroji, međutim, određeni ljudi su krenuli da botuju na ovaj način, tako što su iskopali neke njihove grehe iz prošlosti i krenuli da napadaju narod kako ne treba da ih hvale i ne treba da ih uzdižu. Botovanje je, dakle, promovisanje tvrdnji koji su u skladu sa određenim narativom ili uverenjem, bez obzira na njihovu istinitost ili relevantnost u datom momentu. Međutim, sada će neki sigurno da pomisle, ali ja sam na dobroj strani, tako da je okej. A čekaj, a kako znaš da si na dobroj strani? Ako ti botuješ, ako ti govoriš tako da bi potvrdio svoje stanovište, a ne tako da bi našao istinu, kako znaš da je tvoja strana dobra? Ali sada će neko reći, ali ako ja ne budem botovao, moji protivnici će i dalje botovati. Dobro, ali da li si svestan da svojim botovanjem upropaštavaš društvo oko sebe? Kako? Kao prvo, tu je produbljivanje podela u društvu. Naprimer, ako neki titoista botuje za Tita i ako priča da je Tito bezgrešan, a da je Draža đavo lično, a sa druge strane neki četnik priča kako je Draža bezgrešan, a kako je Tito đavo lično, između njih dvojice ne može doći do sporazuma. Njih dvojica će svaki put odbacivati sve što onaj drugi kaže kao propagandu i nikada neće prihvatiti ni jedan argument. Jedini način da njih dvojica ne dođu do svađe ili čak fizičkog konflikta jeste da prestanu da pričaju o politici i počnu da pričaju o vremenu. Kao drugo, tu je otežano nalaženje autentičnih informacija. Naprimer, ako neko zakači sliku Draže kako puca po Srbima i gomila titoista je lajkuju i neko komentariše i skrene im pažnju da je ta slika u stvari montirana, istog momenta ti titoisti će da ga blokiraju. To će da ih udalji od realnosti. Sa druge strane, dosta će otežati ljudima da u moru tih lažnih informacija nađu neke autentične i samim tim čitavo društvo udaljava se od istine. I kao treće, botovanje uništava i same botove. Kada čovek uđe u botovski mentalitet, on prestane da razmišlja kao normalan čovek. On prestane da analizira šta je istina, a šta nije i makar podsvesno počinje da posmatra svet kroz te naočare, kroz naočare botovanja. Počinje da posmatra svakoga ko plasira drugačiji narativ od onog na koji je on navikao, kao kontroverznog, kao zlonamernog i tako dalje.
Da li ovo što smo naveli znači da ne treba da branite svoje uverenja kad su pod napadom botova? Naravno da ne. Ali to znači da kad god je to moguće treba da izbegavate da vi lično botujete. Naprimer, ako vam neko iznese neku tvrdnju bez dokaza, insistirajte na dokazima. Ako neko nekoga vređa na ličnoj osnovi umesto da odgovara na njegove argumente, insistirajte na argumentima. Umesto da cenzurišete nekoga, probajte da mu odgovorite. A tek ako vidite da je neko zlonameran, tek ako vidite da neko ni pod razno ne želi da čuje istinu, tek ako vidite da neko ni pod razno ne želi da bude objektivan, tek onda možete preći na taj korak cenzure. Ali demagogije nikada. Jer demagogija je ono što je ovo naše društvo upropastilo.